Ljudi moji, imali seks mravi bogomoljka. Nakon seksa mravi bio oduševljen. Kaže, to je bio najbolji seks u mom životu, nikada ništa ovako nisam doživao. Kad je ovakav seks, puštam te bogomoljko da me pojedeš kao što inače uvek radite to. Na tomu bogomoljku govara. A ne, to rade muškarci. Da, i onda je sve kao živimo nešto izvrnuto. Živimo na svoje zadovoljstvo. Nešto izvrnuto. Ali možda smo jedni već odavno navikli na to. Mislim, sve je moguće. Na primjer, dođemo u Evropsku uniju. Mislite, sve je moguće. Pa je moguće da uđemo u Evropsku uniju. Zašto bismo mi ulazili u Evropsku uniju? To je veoma veliko pitanje. Zbog fondova, zbog dalje vezanosti za njih, zbog pripadanja evropskoj porodici naroda, jel? Ali to je potpuno loš argument. Bolje da izgleda posle 30 i par godina kažemo da smo došli na poziciju Slovenije iz 1989. i 91. Negde mislim 1991. je u startu izašao jedan intervju sa Slavojem Žižekom, pa su ga tada pitali u čemu je taj plan kad vidimo zemlja vam se raspada kakva je to strategija Slovenije koja je već bar deceniju ranije furala Evropu zdaj. Baš kao što vidimo da je Crna Gora pobeđuje neka Evropa zdaj. Kaže, kakva je tu strategija Slovenija? Žižek na to kaže, pa znate šta, kaže, veliko nevreme je došlo sa zapada, a nevreme sa sobom nosi i kišobran. Mi smo shvatili da je bolje da budemo pod njihovim kišobranom nego da budemo izloženi. Kakav divan moral gnjide. Nažalost, nama se svuda propoveda moral gnjide. Bolje biti bilo kako živ nego biti mrtav heroj. Kakvi heroji? Heroji su samo na filmove. Nemamo i heroje sad. Možda i imamo, ali slabo ih cene. Heroji su izdušli iz mode. Zato su ostale gnjide. I moral gnjide koji se nudi na velika vrata, nudi se svuda na svetu, pa se nudi i kod nas. Ali nudi se svuda u svetu. Gde god da odemo i da pobegnemo iz ove naše jebiretrije, mi možemo da samo da nađemo ono što smo ovde ostavili. I onda dođemo u Evropsku uniju. I onda zamislite Beograđanina u Evropskoj uniji koji ne može da živi na 16 stepeni zimi. Ali 17 ili 18. Šta, sedimo u kući u šalovima ogrnuti, džemperima. No? A tako se, vidimo, čute, a tako se zima provodi. Baš mi neko pričao koji je skoro bio u Engleskoj, kako niko u kući ne sedi u tankoj majici ili majici kratkih rukava ili ne idu gaćama. Svi su lepo toplo obučeni. Uzgled, tamo je i vlažno, pa je dodatno nosiće
vlage, ovaj, ali evo, oni su se izvukli iz Evropske unije, nije mi se ništa promenilo. Kad su bili u Evropskoj uniji, isto im je tako bilo, ovaj, samo što su onda imali jeftine ruske energente kojima su mogli da se greju kako hoće. E sad to ne mogu, jel? I mi dođemo u Evropsku uniju, jel? Mi da prodajemo svu našu pamet koja će da ode tamo gde će par njih da zaradi nekakav veći novac, je bilo da se i da ostane tamo, nikada ne postaviši neko od njih, nego tek njihova deca. I samo za tih par, mogu da kažu da uz mnoge primedbe koje oni inače imaju, ovaj, jesu li našli to što su tražili. To im je, to uglavnom kažu da jesu onda kad razgovaraju sa nama koji smo ovde još uvek nekako živimo na nekom duhu. Ovaj. Evo. Živimo i na duhu, duhu borbe. Živimo i od novca. Ovaj. Tako kako smo vazde živeli sa težinom. I da uđemo u Evropsku uniju, čemu ta Evropska unija hoće da vam uzme srce? Sad trebate, kakav to moral gnjide moramo da dalje prihvatimo, koliko degradirani moramo da budemo u dostojanstvu i kao narod i kao ličnosti, kao pojedinci, dakle, ovaj. Da prihvatimo da nam izvede srce, ja, ovaj, možda nije mozak taj ovaj, bez koga se postaje zombi, ali srce je svakako nešto ovaj, a, bez čega se ne može. Ovaj. I duhovno srce i ovo fizičko srce. Ovaj. I onda vam izvede ovaj, to srce i onda postanete naravno ovaj, zombi i još vam kažu zombi, odi ovamo, ti si, će ti ćeš da budeš član Evropske unije, ali pošto nisi dovoljno civilizovan, ti ćeš prvo da budeš sluga. Evo vidiš, svi su pristali da budu sluge oko tebe, evo vidiš Hrvatiće, vidiš Bugarčiće, vidiš Rumunčiće, Mađari se nešto kao kurebecaju, mada ja ne znam koliko je to daha. Volao bih da je dužeg. Ovde nas oblivaju komentarima. Svi su na liniji predsednika. Ja, kad je u pitanju ulazak u Evropsku uniju. Prosto niko ne može da sanja ništa, ovaj, jel da niko ne smije ništa da kaže, jer evo u ovom trenutku nije realno, jel da nama je najbolje da uđemo u Evropsku uniju, evropska pravila i tako dalje, ne znajući da ta pravila uvek idu protiv onih koji, protiv manjih kapitala, da se ekonomski izrazimo. Jer nije potrebno da čovek, ovaj, bude više da zainteresovan i posmatrač pa da shvati da veći kapital je da manji kapital, to je tako, jer drugačije ne može da, ni da bude, dokle god postoji kapital. Sad kao što vidimo, kapital nisu pare, ali bilo kako bilo, taj kapital se nekako curi iz te Evropske unije, njihove rođene firme, idu divne uslove i poreske olakšice u Sjedinjenim američkim državama. Nekada je bilo obrnuto, nekad su američke firme bežale u Evropu. Ali dobro, ovaj, jel, u ime ovaj, pseudo, nije pseudo, u ime fronta protiv Rusije, ovaj, pustimo. Evo vidimo da su ih naštimovali i tako da hoće da idu u rat. Evo, kažu Poljaci, kaže, ako izgubi Ukrajinu, će uđu u rat. I da u ime NATO-a započnu rat, da li će NATO onda da kaže, ajmo u rat svi, ili hoće ili neće. Ako Rusi to zaista urade i zgrome Ukrajinu, ovaj, što im i treba, ovaj, onda mislim da se mnogi neće usuditi da uđu u rat. Možda Poljaci, ali možda Poljaci onda budu izbačeni iz NATO pakta kao otpala i zabludela grana. No dobro. Mislim grana, zato što imamo tu i
Slovake i Čehe i Litvance, Letonce, Estonce, Crnogorce, Hrvaćane. Dakle, ovaj deo Slovena koji je tragično rascepljen od onih koji sve ima, kojih ima ovaj više nego svih drugih zajedno, jel? Koji su pa primili prirodu svojih robova. To je tragično, mislim. Ima toliko divnih ljudi među Slovenima koji nisu Srbi, Rusi, ovaj, ali je zaista ovaj, tragično karakterno, duhovno, kolektivno ponašanje tih entiteta. Zar ne znaju Slovaci šta im je namijenjeno? Zar ne znaju Česi šta im je namijenjeno? Zar ne znaju Poljaci šta im je namijenjeno? Ne znaju, nego žive u nekoj šizmi o veličini ili pak o nekoj velikoj osveti za ne znam šta, kao da im drugi nisu ovaj, nanosili mnogo gore ovaj, udarce. To je, ali, da, i onda treba da uđemo u tu Evropsku uniju koja baš evo ostavljena od Amerike, ona bi želela da buđe, uđe u rat. Amerikanci bi mogli da finansiraju zapravo proxy war, odnosno proxy rat u celoj ovaj, na celom evropskom ovom kontinentu. Tako da mogu da se igraju lepo ovaj, od Portugalije do Rusije. Pa. Zamene jedno bojno polje, drugi on ga zavojuju, kao što su ih i zavojavali. Tako da svoju ovaj, tragičnu priču o moći ovaj, nastavljaju ovaj, pomerajući front. Ovaj. Verujem da će se jednog dana ovaj, veoma radovati ovaj, i govoriti kako su svojom hrabrom odbranom uspeli da odbrane La Manche. Ovaj, ali dobro, ovaj, da kažemo. Ovaj. Ne. I nama se nudi taj moral gnjide da ovaj, budemo uvijek uz onoga koje, za koga mislimo da je jače, koji nam najviše viče kako je najjače, kako sme sa svima, jel? Sme, ali na daljinu je. Da postavi bolje ratnike od svojih, ovaj, da bi pobedio još bolje ratnike, ali ni to ne prolazi. Nažalost, ovaj, logika tu ne radi mnogo, ipak. Doista, ovaj, kada vidimo da je svet koji je u koji bismo mi trebali da uđemo, jel, dakle, na čelo sa Evropskom unijom, koji se dičio sebičnošću i racionalnošću, ovaj, a naročito u sve isticao svoju rasističku izuzetnost, jel, zapravo izuzetnost od vladavine zakona prema samom sebi, jel. On je ovaj, i to je sada paradoks, on je za druge dominantan, on im daje zakone, ali međutim pokazuje se da sebi ne može da nametne zakone, to je da sam po sebi nije autonoman. I mi u to treba da uđemo. Ja. To je zato što priroda onoga što ispoveda necivilizacija je takva da ona samo traži proširenja. Proširenja u današnjim okolnostima nisu više tako jednostavne kao što se to činilo još u 18. ili 19. veku. Ovaj. Sada nam mažu oči tehnologijom tako da postanemo zombi i roboti, ovaj, pa da ovaj, ništa ne možemo više da odlučujemo. I ovako ništa ne odlučujemo i to je tako prirodno. Jer je prirodno da nekakvi moguli američki vladaju svetom, nemački, britanski, holandski, danski, kao danska kraljevska porodica koju su zvali kum Evrope, ili kumovi Evrope, koji su se sa svima rodili. Nego, da, i sad mi u to treba da uđemo u zajednicu bolesnih. Mi svakako moramo da hinimo, da hoćemo da uđemo. I moramo se pretvaramo da se slažemo da smo tolerantni prema svim njihovim blesavostima, jel da?
ali je jako važno da se pravimo. Recimo, kad je ponašanje Japanaca posle Drugog svjetskog rata u pitanju, veliki Laurent Barthes, i ne samo on, stalno je optuživao Japance kako oni u stvari u prevelikom prihvatanju amerikanizacije zapravo rade nešto svoje. U nekom smislu to je svakako tačno, ali sama ta optužba za neku rđavu nameru, jel da tu se kuje neka namera, jer što bi oni to paradili? Jel? Mada oni ne mogu, imitirajući već Amerikanci, ništa ni drugo ni da urade, nego da unesu to nešto svoje. Jer je svaka imitacija zapravo imitacija, to jest nije original. Jel? I Japanci naravno nisu originalni Amerikanci, jel? Sigurno. Da, potpuni paradoks, sileženje suma, to je tako normalno. Veoma mali broj pojedinaca danas koji ovima izgleda obično zastarelo, čak i ako bi bili mladi sasvim, koji drže do tih elementarnih stvari o kojima Kobayagi pričamo, zapravo se nalazi pred misijom koju je teško ostvariti, zato što se sve kreće u suprotnom pravcu. Nama se diktira moral gnjide i diktira nam se sa svakim trenutkom. I tu nije pitanje naše vlasti, tu nije pitanje ničega. Kada govorimo o medijima, to je potpuno jasno da smo medijski poraženi. To je da smo medijska kolonija. Mi zapravo, osim što jedna televizija mrdne tu i tamo, možda poneka od ovih sa kanalima, žao mi je da ne mogu da pratim sve, onda bi sve se sastojalo samo u praćenju. Opet nije moguće pratiti sve. Koji su u stanju nezavisno da misle, koji su u stanju da sagledaju, da kažemo, položaj čoveka u svetu, položaj čoveka Srbina u Srbiji, u svetu i Srbije u svetu. Možda imamo takvog čoveka. Možda je od svega ovoga bitnije da u Moskvu stiže Xi Jinping. Ali mi se pretvaramo kao da nam je najvažnije da izađemo nekako u tu Evropsku uniju. U stvari, dakle, kako da kažemo, vidimo da je to od početka kao ta želja koja se podrazumeva, to je želja koja je kao nešto što se ne dovodi u pitanje želja, kao ljubav prema majici, nešto tako. Dok prema Rusima niko ne pokazuje, osim možda gospodina Rakovića i mene, takvu naročitu ljubav. Čak ni velika Ljubica Milinčić, prema Rusiji kao Rusiji, znate, prema ideji Rusije, prema onome što je u Rusiji isto, što je i kod Srba, to je da bezrezervno hoćemo slobodu, čak i kad smo robovi, mi čekamo da na taj dan slobode. Nažalost, ponekada grešimo u strategiji o slobodi. Jedna takva strategija je ovaj privid u ulasku u Evropsku uniju. Moramo da lažemo čitavo stanovništvo da je za njega dobro, da želi da uđe u Evropsku uniju, da ga teremo na moral gnjide, jer se od nas traži ponašanje. Ono što je još John Dewey ustanovio kao najvažnije, a i uopšte čitava američka nauka zajedno sa njim, Skinner, tako dalje. Eto, u tome je sada taj privid, jel? Znači, sve težeći Evropskoj uniji koja nas eto neće, jer eto nismo ispunili ovaj kriterijum, onaj kriterijum, nismo dali Kosovo, ne znam šta, ne znam kako. Ma ne, to su totalne zablude koje deluju samo na površini. Ovih jadnika što mogu da komentarišu bilo gde i bilo šta, kada bi ovo čuli, više nikada govornika toga ne bi pustili u svoj program, jer zapravo je mnogo teže ne ući u Evropsku uniju, nego ući.
Evropska unija je oličenje tih večito nezasjetih gladnih usta koje su toliko gladnija što ih više hranite. I svaka je zabluda da ćemo ih zadovoljiti nečim, samo zabluda zapravo. Dakle, ta gladna usta treba da budu nahranjena Kosovom i Metohijom, treba da budu nahranjena Raškom oblašću, treba da budu nahranjena Vojvodinom i Vojvođanarima, jel? Treba da bude nahranjena Vlasima, treba da bude nekom teritorijom koju bi Vlasi uzeli, nekom teritorijom koju bi Bugari uzeli. Najbolje bi bilo da Srbije nema, jel da? To treba da verujemo da je izjava gospodine Baste šta drugo nego diverzija koja kaže evo imamo i ministre koji žele da uvedemo sankcije Rusiji, tako da sečemo granu na kojoj sedimo, mislim, bez obzira. Mi smo odvratni koristoljubive gnjide koje bismo rado volili da sedimo na nekoj drugoj grani koja bi nas štitila kao što Amerikanci štite Šiptare ili Hrvate. Ali eto, jedina grana koju baš mnogo i ne volimo ovako, jer imamo o njoj raznorazne titoističke mitove i američke, engleske i tako dalje, antikomunističke, istorijske falsifikate koji su bili falsifikati i 70. godina kada se pisalo protiv Staljina i 60. godina i 50. godina i od Makartija na ovamo i od mnogih tamo do veoma, veoma ranih istorijskih izvora u kojima se ta ista rasistička priroda prema nama odnosi na jednako isti način. Misliti drugačije, čak i utopijski, da, naime, neki drugi svet pravedniji, jel? Kažu danas multipolarni, jel? Ne je moguće da neće nastati, to bi bilo strašno. Moralo bi se tako misliti čak i ako bi to bilo nemoguće, a moguće. Ali i to je moguće, baš kao što je moguće i da se eventualno odbranimo od ovog ulaska u Evropsku uniju, jer treba pažljivo to shvatiti. Ja za priču o Evropsku uniji mnogo ne optužujem ni ove vlasti, ni nekakve pređašnje vlasti, ni zapravo prozapadnjaštvo onih iz 90-ih koji su zapravo samo preneli titoističku mržnju prema, ili da kažemo, osjećaj superiornosti nekakav koji je besmislen prema Rusima, pa onda ovih izdajnika iz 2000-ih koji su već bili njihova deca, koji su zapravo već od uvek bili i voleli Ameriku, filmove, jel da, brza kola, motore i tako dalje, baš onako kao u Easy Rideru i narkomaniju, naravno, koju, evo vidimo i danas nam prodaju sasvim uredno, što i to više nego onih hipijima. I onda dolaze ponovo neka deca na pola puta koja zatiču situaciju i onda njihove vlasti, bilo u afričkim zemljama, bilo u našoj, bilo u nekim drugim zemljama, latinoameričkim, bilo u azijskim zemljama, bilo u samoj Rusiji, u stvari bez obzira na godine predsjednika, imaju status mladih revolucionarnih vlasti koje pokušavaju da ustanove novi poredak u svetu, jel da? Dok stari poredak koji upravo se sprema da bude poslan na smetlište istorije, kako se nekada to govorilo, evo vidimo da je, da nas baš uverava kako je novi, najnoviji, kako niko nikad osim njega neće biti i tako dalje, tera nas u strah umesto da otvoreno kršimo, da se otvoreno oslobađamo, da možda još do nekle, kao države igramo pažljive poteze, povlačimo, jer moramo da znamo da ako je klasna borba nestala iz borbe u državama, ona se prebacila na globalnu ravan. Sada imamo narode proletari, narode buržuje, to jest
imamo odvratni rasistički zapad, imamo sve one koji su tlačeni, podjavljeni, eksploatisani i tako dalje. Imamo par zemalja koje su digle glavu, ovaj, jedna od tih je i Srbija, naravno, koja je za mnoge avangarda, jel? Čitavog ovog oslobodilačkog pokreta, setit će se svi početka 90-ih, koja je krenuo na jednu veliku imperiju, ovaj. Tada ćemo biti ponosni na sebe, ovaj. Ali svakako neka vrsta strpljenja nam je potrebna, ovaj, kako god da okrenemo. Ali je ovde valjda samo to da... Ne, gospodo, ne treba da ide, ne treba mi da želimo da idemo u Evropskoj uniji, treba da želimo da ne idemo, ne zato što, zbog toga što bismo bili ovako ili onako unapred, ne znam šta, nego zato što Evropska unija nas hoće. Ona hoće ovde da zatvori carstvo i ona hoće ovde da zatvori svoju evropsku priču. Ali ne sme i ne usuđuje se da na tu evropsku priču stavi tačku, jer nije sigurna o pobunjeničkom kapacitetu Srba, koja pokušava, dakle, da uništi na svaki mogući način. Vidimo da je to najbolje polazi na duge staze, ovaj, ne samo da je ta ista sila koju je tada reprezentovao drug Tito, a to je ta Amerika, proizvela nacije u bivšoj Jugoslaviji, nego evo vidimo da proizvodi od različitih nacija i antinacija. Sve su nacije u bivšoj Jugoslaviji, baš kao i Ukrajinci, nastale kao antisrbi. Jel? Pa su nekada mislili da je to do vere, a nekada do bilo čega. Dakle, ne, kada bi moglo da se ne uđe u Evropsku uniju, ja verujem da bi čak i naše vlasti to rado želale. Kad bi moglo da se ne uđe. Nije tu što su ući u Evropsku uniju. Nisu te pare usrećile nikoga, jer bez obzira što su ušli u Evropsku uniju, pseudoslovenske i slovenske zemlje koje su se naprosto ispraznile, dajući svoje najbolje ljude upravo toj Evropskoj uniji, a ne samima sebi, tako da su od Evropske unije dobile samo obezličavanje, i ne naročito bolji život, znate, ne naročito bolji život. Ako je bolji život uopšte tu isključivo materijalni bolji život imati, a ne biti. Ja, ta dilema je davno rešena. Što bi rekao Dragan Stojković Pixi, bilo je to samo lažno foliranje, ali imati ili biti, naravno imati. Interesantno da i oni koji bi da imaju zapravo ostaju bez toga. Ali, dakle, ovo je važno za promenu percepcije. Bilo bi tu i drugih argumenta, osim sisanja krvi i želje da se carstvo, da kažemo, zatvori, da nema elemenata koji odudaraju. Vidimo da 30 godina, već to nije moguće, pa i više od 30 godina, vidimo da, očito, ako nisu mogli za 30 godina, neće moći ni dalje, I ovo nije ništa protiv onog hinjenja kako nam se oni baš sviđaju, iako nam se verovatno uopšte ne sviđaju zapravo ta nadobudna gospoda koja misla su bolja, samo zašto su Nemci, Holanđani, Francuzi, Danci, simpatični Islanđani, tako dalje. Taj rasizam treba razumeti. Rusi su, čini mi se, shvatili konačno i napokon da ih ovi mrze, iako vidimo da neki od ovih koji dolaze kod nas, pa i neki koji se sad pojavljaju na zapadu, moraju da misle ono što im se kaže, kao što su uvek svi disidenti koji odu na zapad morali da misle ono što im se kaže, inače bi prestali da budu disidenti, vratili bi ih tamo odakle su došli. Dakle, ne u EU ostaje kao što je bilo i 2008. i 2009. Ne u EU, ako je moguće, ne treba da dozvolimo to, tako ćemo izgubiti slobodu.
Iako je naravno važno preživjeti, naravno važno je igrati ovu smrdljivu podlačku igru, ako je uopšte bilo koji razume više, jer vidimo da su racionalni razlozi završili na svakom smetlištu i da se svako sa razumom poigrava kao da neko razuman može da kaže da razuma nema, jel da, i tako dalje. Eto to je nekako današnje osjećanje koje, mislim da daje više razloga zapravo za optimizam, nego kada se ovako izvrgne perspektiva, kada se namesti optika tako da se sagleda nešto iz drugačijeg ugla, drugim očima, jel? Očima osvajača, na primer, jel? Šta mu ide u prilog, jel? Da mu ide u prilog bilo kakva tamo, bilo kakva Srbija, ne ide mu u prilog. To, mislim, prosto je glupo to zastupati, prema tome, bilo bi zanimljivo da bar po neko promisli u jednoj takvoj perspektivi.